naših predstaviti. Jedan veliki aplauz za Aleksandra Gligorića, ulozi Kapućina. Jovana Stojiljković, ulozi Sofije. Ulozi Baće, neko koga mnogo volite, Jedra Gradonjić. I naravno, reditelj Miloš Avramović. Miloš Biković se, naravno, sve vas pozdravlja, izvinjava se, imao je neke neodložne obaveze i nije večera sa nama, ali će njegov imenjak, reditelj Miloš Avramović, sada će vam se obratiti. Izvolite. Dobro večer svima. Drago mi je da vas vidim u ovolikom broju, drago mi je što smo ovde. Drago mi je da smo ovde možda prva ekipa posle, evo, ove korona pauze možda koja je došla ovde na poklon, tako da nam je eto, na neki način čast da otvorimo tu, kažemo, jedan slobodniji period bioskopski. Nadam se da ćete da uživate u filmu, mi smo se zaista potrudili i volio bih da smo došli posle da tamo čujemo reakcije, ali šta da radimo. Hvala vam puno, uživajte u filmu. Ajde još jedan veliki aplauz, molimo za ovu sjajnu ekipu i uživajte na premijeri filmu.